da sam ja prvi put na ovom sastanku i radi se o instituciji, dakle odboru pri Kongresu lokalnih i regionalnih vlasti Saveta Evrope, da kažem odboru, u stvari je to monitoring komitet koji ima razna sva pitanja su u vezi sa stanjem lokalne demokratije u Evropi, sa izveštajem monitoring misija koje su članovi tog komiteta imali u nekim zemljama. Na primjer, marta prošle godine, u 2017. martu su bili u Srbiji. Pre toga prate izborne proteste. Savet Evrope je pratio izbore u Srbiji još od 2012. 2016. godine. Govore na neke pitanja ili raspravlja na debati o nekim pitanjima oko demokratije na koju su neki predstavnici lokalnih samouprava iz raznih zemalja, kao što je, na primjer, sad u Srbiji izazvao pažnju svojim pismom moja kolega iz Partizana Saša Pulović. Dakle, telo pri Kongresu lokalnih i regionalnih vlasti Saveta Evrope, koja je pre svega sagledala stanje lokalne demokratije u Evropi. Evo je tema, ona ima svoju delegaciju, tu delegaciju predlaže stalna konferencija gradova i opština, a imenuje vlada Srbije. Ja sam imenovan za zamenika člana i do sada nisam prisustvovao u ovim sastancima, jer su pre svega članovi imaju prioritet da prisustvuju sastancima. Ovog puta se nekoliko članova nije odazvalo i ja sam evo došao u Istanbul. Sledeća sednica je, razumeo sam, negde u novembru, početkom novembra, kada je inače i sastanak kongresa lokalnih i regionalnih vlasti u Strasburu. Da li možete da izvojite neku od tema koja je bila posebno značajna? Nema posebno značajnih tema, sve teme su na neki način iste. Bilo je izveštaj o radu monitoring komiteta između dva sastanaka, bili su izveštaji, kao što sam rekao, o stanju lokalne demokratije u zemljama koje su umeđu vremenu obišli predstavnici kongresa, bilo je izveštaj o nekim zemljama u kojima su održani izbori, gde su prisustvovali ljudi iz kongresa ili iz ovog komiteta, i bilo je nekoliko pisama, obraćanja gradonačelnika iz Mađarske, Ukrajine, Moldavije, između ostalih i Srbije, o kome se nije puno diskutovalo. Rečeno je da će se na tu temu i u narednom periodu obratiti pažnju.